Dobar dan. Nije mnogo dobar dan kad se ovako čeka. Ma, tretiraju nas kao stoku. Na ovu temperaturu da... Pa što spustite malo baš, slobodno. Na ovu hladnoću. Da ne izađe jedna sestra da vidiš ko šta hoće, ko se traži. Ma ne smatraju nas ni za šta. Što sam 40 godina plaćao zdravstveno osiguranje, nije mi jasno. A sad kupujem lepo. Pustite da hoće da vas čujem lepo, uopšte nije problem, tako. Dakle, od kad vi sedite, supruga ili vi čekate? Supruga čeka i to ima zeleni karton. Ma ne pitate niko ništa. Evo to hoćete da... Hoću da poštim za radim. Jeste me prepoznali? Da, baš. Da, vam posla. Čekaj ovamo, čekaj onamo. Lekove koje prepišu, sve se kupuju. A što sad tu čekate napolju? Pa zato što ne postoji unutra. Ne postoji nikoga. I od kad čekate vi? Pa ja čekam već pola sata, ali... Niste imali upisano kada dođete? Ne, imam zeleni uput. Uput ima zeleni, trebalo odmah da uđe. Kao zeleni uput može odmah? Odmah. To je nešto urgentno, je li tako? I vi imate? Ne, ja imam terapiju. Da mi samo ne piše, oni ništa. A supruga čeka u redu? Supruga čeka u redu, imala je pritisak 215 sa 120. I išli smo u bolnicu i sad ovdje. Internista je prepisao lek koji treba da... I sad ovdje treba da je samo lek? Samo može izabrani lekar. Ajde ga pitam sad.